Pa ja već čitam. Već čitamo. Šalim se, pa da ja čitam, mislim. Šta biste radili, da vi nekog volite ili da neko voli vas? Pa da nekog volim. Poštovani gledalci, dobroveče, još jedna emisija Ili. Danas moj gost, Ivan Mihajlović, glumac, sa mnom u studiju. Dobroveče, Ivane, dobrodošli. Bolje vas našao. Ste spremni? Spreman. Šta biste, više novca ili više vremena? Vremena. Da li bi radili da možete da razgovarate sa životinjama ili da govorite sve strane jezike? Sa životinjima. Pobediti na lutriji ili živeti 2 puta duže? Pobediti na lutriju. Šta radite češće? Gledate dobar film ili čitate dobru knjigu? Gledam dobar film. Šta vas više obraduje, poklon za rođendan ili novac? Poklon. Logično. Da li biste bili osoba koja ste sada ili postali neko drugi? Pa osoba koja sam sad. Dobro. 7 dana bez interneta ili 7 dana bez mobilnog telefona? Jer može 7 dana bez oba. Ne može. 7 dana bez telefona. Da, jer onda nemam internet, sad će mi ono. Dobre cipele ili dobar sat? Dobre cipele. Jeste li jutarnji ili večernji tip? Večernji. Život je izazov ili igra? Igra. Da li bi radili da čitate misli svog partnera ili da partner čita vaše misli? Pa ja već čitam. Već čitamo. Šalim se, pa da ja čitam, mislim. Šta biste radili, da vi nekog volite ili da neko voli vas? Pa da nekog volim. Preterano bučne komšije ili preterano radoznale komšije? Bučne. Bolna istina ili lažna uteha? Ajde, reći ćemo bolna istina. Imati ili biti? Biti. Eto, to bi bilo to. Hvala. Hvala puno. Hvala. Poštovani gledalci, čuli ste još jedno izdanje emisije Ili. Vidimo se za 7 dana. Svako dobro vam želim. Doviđenja.